zaista to je tačno. Pa prvi put vidimo nešto što jeste veliki korak, velika promena u odnosu na politike nekih ranijih decenija, nekih ranijih vlada. Ako imamo u vidu da, evo, kompanija Ersenjak već 29 godina dodeljuje ovu nagradu i stavlja preduzetništvo kao nešto što je zaista važno za rast i za razvoj privrede, onda znamo koliko to jeste biti, to radi u celom svetu. Ono što jeste ohrabrujuće zaista za celokupnu srpsku privredu jeste da je vlada Srbije ovu godinu proglasila godinom preduzetništva, da je odredila dosta programa za pomoć i onima koji žele da započnu biznis i onima koji su već u biznisu, žele da rastu i da se razvijaju, za one za koje žele da izvoze, za one kojima treba eventualno i druga šansa. I prvi put zaista je jedna vlada u ovoj zemlji stavila preduzetništvo i privatnu inicijativu u prvi plan, u prioritet, glavni prioritet svoje politike. I to je veoma ohrabrujuće. Možda nije dovoljno. Ono što bi ja voleo da vidim jeste decenija preduzetništva Srbije pred nama. Dakle, ovakve inicijative, što više ovakvih ljudi, šampiona, dakle, hrabrih ljudi koji su odlučili da pokrenu svoj posao. Jer oni su praktično na neki način simbol onima koji možda oklevaju, koji ne veruju, koji čekaju. Dakle, ono što je suština i što je glavna poruka ove večeri jeste da ne čekamo posao, nego da ga stvaramo. Pa, nagrada znači mnogo. Zaista, u ovakvoj konkurenciji i od ovako eminentne institucije dobiti ovako značajno priznanje, sigurno bilo bi krajnje neskromno reći da to ne smatram svojim velikim uspehom, uspehom svojih saradnika koji su kompaniju doveli na taj nivo da prvo može konkurisati, a onda i ja kao čelni čovek kompanije da dobijem ovakvu nagradu. Preduzetništvo traži organizaciju, preduzetništvo traži taj borilački duh i izdržljivost na poslovima koji se rade. Naša kompanija radi na prostorima čitavog sveta, to su Arapski Emirati, Saudijska Arabija, Rusija, trenutno Holandija, Belgija. Nimalo lak nije bio taj put doći do tih tržišta, ali velikim radom, velikom upornošću mojih saradnika u prvom redu na čelu sa mnom, a onda i velika zahvalnost i pomoć sinova koji su preuzeli izuzetno odgovorne funkcije u našoj kompaniji, su doveli i do ovakvog jednog rezultata. Dušan Perović, Termomet.